Dobro jutro, želim Milane, moje poštovanje. Takođe. Jutro telefona je spomenka iz Sremske Mitrovice. Iz Sremske Mitrovice, iz mog grada rodnog. Obožavam kad zovete vi. Pa ja znam da vi obožavate Sremsku Mitrovicu i znam da ste iz Sremske Mitrovice lično. Šta? Ja bih da vas pozdravim puno kao jednog divnog voditelja. Hvala. I lepog. A mi smo Mitočani, tako lepi. Tako je. Žela da poznajem Frana, pa i Paulu, ali ne. Nije moj. Što ni bila ta, ni ovaj, nije bila za pobedu, nije, ne voli takve osobe. Devojka koja je spala da udari muškarca, da se tuče onako krvnički sa muškarcem, to da mene nije devojka. Vidite, vi pričate sa njom, ona gleda u telefon, Milane. Evo, dobro, gleda... pomenuo sam je nekoliko puta. I šta je to? Je li to u redu? Vi kad s njom pričate, okrenete se prema njoj, ona u vas uopšte ne gleda. To je jedna hladna, proračunata osoba. Jel sam u pravu, jel nisam, ali dobro, vi o tom ne možete da sudite. Ona priča da je Fran svašta rekao za nju i šta ja znam, on je nju uredio. A šta je ona uradila Franu? Šta? Pre svega ponizila ga je sa čovekom oženjen. Oženjen. Ne se ona s njim razišla. Pomogla si bar 10-15 dana da kažeš ne treba mi Fran, neću da budem s tobom. A ne da nađeš oženjenog čovjeka koja je imala tu momaka na tome. A ti spala na oženjenog tomu. I to koji ima još bolesno dete, ne daj Bože nikom. I to da se računa devojke i karakter. Tamanite, molim vas, koji Milane karakter. Ali evo, bio je to oprostio. Prešao je preko toga. Ko? Pa Fran. Pa jeste, oprosti, zato što je Fran dobro duž. A ona ni blizu, ona nema ni d od dobrote. Ni d. Ona je i hladna, rekla sam, već ponavljam se i proračunata. Ona, njoj nije bilo stalo do prvog mesta. Njoj je najviše bilo stalo do prvog mesta. To ću ja, Milan, da vam kažem. Ja sam žena u 73 godine. Ja puno poznam što kaže ljudi. Ja sam radim na takvom mestu gde sa svetom, sa ljudima, sa omladinom. I poznam jako dobro takve osobe. A Fran, skloni se sine dalje od nje. Nemoj nikad više u životu prići. Nemoj nikad više u životu njema i ne spomenuti. Ona kaže da je ona sebi vam pomogla, kad ste bili, kako vi to mladina kažete vam. Pa jeste, ajde ako ti je pomogla, u redu. A što to stalno potencira? Pa ja sam tebi pomogla, pa ja sam tebi ovo, pa ja sam jedna devojka koja voli. Ona nikad neće pregovoriti šta je dala, koliko je sebe dala i koliko je pomogla. To jedna osoba. Pa ja sam nekad bila mlade, ja sam nekad bila tamo poslada nisa. Pa i možda sam i ja prevaru moj mužu prosim. A ona sad kao njemna bacila bio si s onom, dovodio si dok sam ja bila u bolnici ili što ja znam. To si mogla s njim da rešiš kući kad si bila, a ne sad da rešavaš da se izčuju. Da ti budeš i ona kaže da je Fran žrtva. A ona sebe je sam napravila žrtvu. Samo ona je pomagala, pa ona je davala, pa ona je sam to potencija. I sad dozvolila da je tata čula. A od čega da je čula? Pa što je ni čula dok je bila u Zagrebu. A šta će je sad da je čula? Da ne napravi neku grešku, pa će im on ode prvi koji se javi, da li bi oženjen i slobodan, onad bi s njim, pa šta je redne, bit će ovek uz njom.
ajte Milane, molim vas, nemoj o tome da pričam. To pošteno, pošteno, koji ja što sam poštena, što imam dvoje deca i četvoro unučadi, mislim o poštenju njenom, ne treba pričati. A sad to sve, ajde opet, neću da je vređa, mlada je, ali pran što dalje, to bolje za tebe. I nađi sebi, što kaže, sučin će se baviti ako želiš da uđeš u peticu i ako naravno bude mogućnosti, uđi i pametno te svoje parisko isti. I vidi šta ćeš dalje sa tvojim životom. A takvih devojaka se koni. To što si ti bio s Minom, što si se ti zaljubio u Minu, sve to stoji. Nije opravdanje, ali stoji to. I šta ja znam, i s ovom, i s onom, sve to muškarcima se opet, neću reći da je to lepo, ali više dozvoljava da ženama. To, Milane, ja nisam prosta žena, ja nisam, ja sam da ljubav, što kaže, ja sam bila mada sad, sam omatala. Ali ne može jedna devojka da bude sa momkom i sa dva dana posvađa i treći dan da bude sa ženim čovjekom. Ne ide i tačka da o, hvala vam. Je. Eto, dali se izdali se svoje mišljenje. Jesam, Milan. I jel to nešto, jel sam nešto pogrešno rekao? Ja mislim da nisam. Ja vas, Milane, to pozdravljam. Ja vas također i drago mi je što ste budni do kraja same emisije i uz nas. Hvala vam. Ja tako stalno, Milane, pa ja od javite nam se. Zadruge, tako. Hvala lepo. Pogotovo kad ste vi bili učetnik. Hvala puno. Ja vas puno pozdravljam i hrana i sve najbolje vam želim. Prijatno, čao, ostanite uz Pink. A mi ćemo odmah da se vratimo sada u zadrugu i da pogledamo kako je izgledao taj odnos Tomovića i Paule. Gledamo sljedeći klip.